Ljudi moji, danas je vrijeme da Šonadin brat pobjedi po 100. put u Stambol Gajesu, jel tako Impe Međede jedan, samo me reći. Jes, šta ba po 100. put? Pa halo, 100 kruna, evo sad, znači ovaj video ću ozbiljno. Da im, pa ozbiljno ti kažem ljudi, pogledajte ovo, trenutno 99 kruna, obavezno pitanje za sve vas glasi, koliko vi imate kruna u ovoj igrici i idemo 99 lajkova, razumiješ, ma ne, idemo 100 lajkova, da bude ono okruglo sa krunama, jel može? Vidiš. Pa normalno, koliko ti imaš kruna? Oko 80 i nešto sve ukupno. O dobro, dobro, pošto to kaže zato što ima dva akaunta ljudi, čisto da znate. Klackalice, klackalice, da, da, to je prva mapa, znači slušaj, moramo da požurimo. Halo, Impe, s kojim ti to akauntom, mislim s kinom igraš, šta je to? E, ovaj iza, ispred tebe odmah. Pa dobro, mislim ovaj kralj, jel? Jesi ti taj? Kralj, kralj, uvijek bio kralj. E, bravo, majmo, evo ti, banana, joj, čujem ove priče, halo. Jesi znao, znao, jesi znao, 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 znao. O to ja radim, non stop Impe. Joj što laže, e vidi ovu padu. Jo, ne, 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 Impe pade i ja, Impe, Impe. Ej, gdje te vratilo? Pa vratilo me ovamo, nisam uzdao taj checkpoint. Ej, jesi, smota. Marš majmune, jedan smotan i nije do mene, Buraz, šta da se radi? Ja ti neću da ti uzmeš to tu krunu. Buraz, jesi ti siguran šta, pa dobro šta pričaš, znači nemoj se zezat, moram danas uzeti to kruna, Buraz. Ja ti neću dati. Ma, pusti to, znači, pa ne moraš ti meni dati, znači ja ću je sam uzeti, logično. Neću. Logično, ej, jesi smotan, ej majmune, smotan. Dobro, nisam, ja pa ništa bolji nisam, ali dobro, ajmo nazad, ajmo nazad, nema tog ništa, znači bjež, nemoj to više rad, halo, vidi ovi majmuna, joj, povizu, spori da valja, šta, šta ba, nemaju pojma ba, nemaju pojma, ništa, idemo mi po 85. krunu, kako bila 85. budalo jedno, pa po, za mene, za mene, a za tebe, aha, nema tog ništa, idemo ljudi, idemo, samo jako, samo hrabro, tobogan, Impe tobogan, halo, tobogan, tobogan, ja, tobogan, šta ti je Međede jedan, šta ti je, šta pričaš, ništa, ništa, sad ću kako Impe igra, Impe ovdje rekord ne radi, vjeruj, evo, evo, znači, šut ništa ne govori, ja sam loš u ovoj mapi poprilično. Ja ubijam, znači, ubijam kako igram. Vidim, baš ubijaš, znači, pa nisi ti puno ispred mene. Uj, vidi ga, šta znam, malo laguješ, malo laguješ, ali ne veze, Impe. Halo, to ti hak neki koristiš, teleportuješ. Kakav hak, gledaš to, Impe. O, jel to ti piči, Buraz? Pa ko će drugi, brate? A budali, bolam, šta ti je, ba, Impe? Gle, gle, što radim? Bo, uspori malo čovječe, storma. Evo, sad ću. Vidimo tu, ljudi, maj, ništa si ne skirajte, sad će onda padni. Ma, ko će da padne, druže? Ispao ja. Ej, vid, ventilator mi. Jao, šuti, da znaš gdje sam ja pao, ne bi mi vjerovo, znači, ljudi, moj, ovo... Ja prešao što ne davno. Ovo smo važni, šuti, ali ću ja prijiš, bolam, to je pitanje. A, jesi smota, nije, vidi, prije tebe ovi prolazi. Joj, evo me, četvrti, ma bitno je da sam ja prošao, bolan, idem u finale, razumiješ? Ja sam zapravo, slušaj, ja sam zapravo se sad čuo za finala, razumiješ? Pa, ovdje ću sam u finalu da iskidam. Misliš li da ćeš sada uzmeš kruna? Nemam šta da mislim, ja znam. Znači, prosto je jednostavno ZNAM. Jaj, Space Race, Impe. Ja možda ipak neću sad da uzmem krunu. Znači, možda ipak ljudi ne uzmem krunu, ali... Možda ipak nećeš, nije možda, nego sigurno nećeš. Sad ću vidjeti kad ti Impe uzmeš. Nemoj Impe, ba, nemoj Buraz, halo. Šta ba, nemoj? Pust me, meće da je jedan... Ma ko ba da te pustiš? Pa, ako me ne pustiš... Gledaj, sam brži, gledaj. Halo, ako me ne... Nemoj to rat, Impe. E, jesi smotan. E, to, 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 majmune. Majmune, jedan, sad ćeš ti da vidiš, sad ćeš ti da vidiš. Dobro si, loš, idemo. Sad ćemo da pogađamo gdje je Šone. Jaba, dobro si rekao. Halo. Hoći ti lijevo ili desno, a? Slušaj, ja odu u sred, može, tako. Kako ba sred? Pa, u sred, nemoj, molim te, Impe. Dobro, ja ću onda desno, a desno će da bude, a čao. Oj, sve vrijeme kontam, nemoj to raditi, Impe. A čao, Šone, vidimo se. Impe, nemoj, molim te. Evo je desno. Je desno, života. Halo. Im padne. Jesi Šone? Ne ulaz, ne ulaz. Halo, moram uzeti. Ljudi, pa jel moguće da smo ovo uradili? Nećeš, kako ja nećeš. Prednosom mi je uzeo ljudi moji krunu. Pa ja ne mogu da vjerim. Stotu krunu sam ti uzeo. Halo, od svih sam ovu mogu da očekim, ali od tebe. Potrudi se, možda u sljedećoj i uzmeš. Impe, sad ćete čekić čudar, znači sad ćete čekić čudar, op, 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 op. Boga mi neće, boga mi neće. Ma hoće, ma vjerujem da hoće, znači ja kad kažem, znači hoće, hop, et vidiš da hoće. To je to, to je to, pa nije čekić, ali razumiješ, bokser, razumiješ, mislim. Zaboravio si, nije ovo finale, Šone. Ja, da, ja, dobro, ne vezi, Buraz, vjeruj mi, znači, halo, ono je tebe samo, znači, malo si imao sreće, razumiješ. Dođi, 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 dođi
nego da li, pa živi bili, pa vidli ljudi moji, pa što ti je koji... Ulazi u finish Impe, nećeš da brzo međete. Znači, jedna od zanimljivijih mapa u ovoj igrici, definitivno, tako da sve vrijeme, znači sve je na tajmingu. Kontaš, kakav ti je tajming, tako će ti da dobro, bude... Dobro, kadaš, imat skila, nemoj šta ne, pa nemoj, opet ću prvi završiti. Abo razma, jesi siguran šta pričaš? Hop, idemo tu double jump. 100% ću opet prvi da završim. Dobro, vidit ćemo, sam polako, znači ništa ste skira, Impe, znači lagano, buraz, evo mene već gore. Halo, Jesse, ne vidim te. Halo. Ljuti, mogu bi, ajde, ne završim. Jel, boga ti, dotle je došlo, Impe, pa ja ti kažem, buraz, znači da se dobro uozbiljim, znači dobro ću da se uozbiljim. Dobro se uozbiljim, zato što ovo još nije finale, Šone, neka, ima još vremena. Joj, znaš tako on tam, da ne bude jungle rule mapa u finalu, znači tog se ja najviše pa. Može, tu sam isto doktorirao, tu znam. Ne volim tu mapu, vid točma, Impe, halo. Ja je volim zato što ću ja da pobjedim opet. Pa gledajte ovo ljudima, ja se ovdje igram, znači ja se ovdje igram, buraz. Ajde, vidimo šta ćeš da uradiš, bravo. Evo, plaća. Bravo, majmune, idemo, jedan... Ne! A, Šone! Šuti, bala! Šta te, jel te to vrati? Ja na trenutak zaboravio da ovo nije u finale, ja mislio na trenutak da je finale, ljudi moji. Oj, zamisli, brate, au, ja ću uspio ti prije zemret. Jel neko ušao prije tebe? Jesi, jedan. Jesi ti uspio da završi? E, dobro, to je najvažnije. Laseri, može, a što ne bi mogli? Pa što ne bi mogli? A što se ti boriš, Šone, da ja završim kad ćeš opet izgubiti krunu zbog mene? Buraz, ba, čini se, vjeruj mi kad ja kažem, znači da se čini, znači vjerujem u razor, halo, šta rad, gdje bježiš, ba, Impe, halo, šta je bilo, ba, sluti, ništa, dođ vam, halo, majmun je jedan majmunski, pa taman bi te udario palbi obojica, ne bi niti ni ja pobije, jesam poginu, jesi smotan, šut, nije isključeno da i ja nisam, šut, nisam gledao, hop, dobro, jo, dvojica, ovaj, ode, jesam ga udar, pa normalno, nećemo valjda biti stota kruna, neće, sad ćeš izgubit, tutim penetara im pritisak, kuraz, nemoj čapa, gubiš krunu, Šone, ovaj vizard će da te pobjedi, nemoj, molim te, halo, sad tu se zbunje, tu se zbunje, reći Hulku da ne laj, ne, kako mu, pa čuj mene Hulku ovom bolanovom Pavlu, što misliš, ma, to ljudi, pobjedio, znaš zašto sam ja rekao Hulk, Impe, znaš zašto sam rekao Hulk, zato što je mi ovaj special skin zelen pa me podsjeća na Hulka, razumiješ, a uglavnom, čestita, tako je, maš majmune jedan, šta ti je međede, 100 kruna je ljudi moji tu, tako je, dobro ste me čuli, međutim to nije sve, mi moramo minimalno, znači pogledajte ovo, jo jes lijepo vid 100 kruna Impe, znaš ti kada svi to, tišina napište nogom u glavu, slušaj, znaš kada ćeš ti da vidiš ovo, kad? Pa nećeš ni skoro, mi idemo dalje. E, ajmo sad full concentration, znači da se osvoji i 101. kruna, a što da ne, ovdje odmah na sredu. Halo, jes to ti kraj mene? Nisam. Eto ti sad, buraz, pa imaj za to lijeka, pa nemoj ti misli, ima pa, ljudi moji, ima ono srcana emot, za koji znam, buraz, ali to ide ova dobro ne ide baš kako? Ovako, nikako, jel ovako možda? Tako je trebalo od prilike nekako da izgleda, ali dobro, bože moj, ovdje prelazimo, znači to je najvažnije, pa onda idemo malo ovdje, dobro je sreća, pa me ne udari ova kugla, Impe, halo, hop, to je. Nemoj, ba, majmune, jedan, ba, kako si izvuko bio spao, Impe, bio si pao međede jedan. Dođi, eto, jo, jes prošao, i ja sam prošao 16, ne znam, ali ti si 16, o, buraz, zamisli da sad nismo prešli, ljudi, ovo ne bilo dobro nikako, gledaj sad neka žnija mapa, Impe, gledaj ovo, može, jedna od jačih mapa i meni dražih mapa, vjerujte mi, ljudi moji, znači, buraz, ja ovdje sad iz prvi ću ovo da priđem, samo idem ravno, razumiješ, hop, koba, evo, ovako treba vidjeti, e, jesi smotan, gledaj, možda mi ne smotan, o, Šone, oj, svidio dok sam došao, bro, daleko sam došao, pazi mene, hop, aha. Ajde, naprijed, vidi ne smiješ. Vidi, aj budale, pa... Pa konju, htio sam proći magar jednom, ajmo skupo. Ajmo, nemoj to rad, bura, znači nemoj to, ajmo ih vam dočekaj da izrezamo. Ajde, konji, ne, ajde dočekamo. Pa ajde vamo. Ajde, evo. Ajde ti prvi tamo. Ne vjerujem ti, buraz. Ajde, evo. Čekaj, ne vjerujem, Impe, ajde, dođi. Opo, da spao. Joj da si spao, ček. Udar me ako smiješ. Hoću, ajde. Ajde. Ajde sad. Ajde.
Impe, mi se sve samo neki doprkeć koljino jedan, vidi ovu poslednji ulaz ima u finiš. A ljudi moji, pa šta je ovo? Lava Rush, znači definitivno najjača mapa u ovoj igrici. Posle Lava Land mape. Doduše, ova je Lava Land su mi tu negdje, razumiješ? Kako je kod tebe već? Pa već finale, bro. Dobra, dobra mi je ova mapa, doktorirao sam je, sad što kako ćete. Koga ba? Pa tebe, pošto definitivno me neće pobijeti ovdje, vjerujem, Boras. Nema teorije. Znam ja ovu taktike i ove trikove ba. Pa nema, loš ti, Boras, loš ti. Aj, vidi, ne pokupi mi checkpoint, ja ne mogu da vjerujem. Jesi to pao života? A jesam, bježi glupost. A daj, ba Impe, ne možeš to raditi, zašto ja ovdje, ljudi moji, uvijek propadam, znači nije mi jasno. Pa ti sačkaj me ako smiješ. Hop, hop, hoću. Hoću! Jao, nemam te šta čekam. Bježi, ba ne volim ovu mapu. Što, brat, šta ti je? Pa neću, neću da se igram. Ne! A znam mapu, znam trikove šone. Najgora mapa, znam i ja, brat. Bježi, neću, čekaj. Ali nekad me neći, nekad me neći ti trikove, to je problem, razumiješ? Ide ovim putem. Jao, ne! Pa jel moguće šta mene udari, Impe? Ona vatrena kugla, brat. Još nisi prešao. Pa još, dokle si ti došao, brat? Aaaa, evo me, kod lave. Tvoj lapa se uvijek skod lavi, Impe, gdje god da dođe kod lavi. E, stan tu, Šone, stan tu, eto me, dolazim. Rad 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Ovi ne znaju Šone, neće ovi nikad završiti. Idem opet, 1, 2, dobro, ne znam ja brojet, to, Šone, bravo, Šone. Evo, tu sam, hajmo sad udarati gore, hajmo da se udaramo, sad ćemo se bolam udarati, jesmo normalno. Ali, ba nemoj da bi prešao, vjeruj mi. Dođam, dođi. Impe, daš ti ja, evo ti, uzmi runu. Nemoj me udarati, ba, dođam. Dođi. Eto me, tu sam, šta hoću. Čekaj, dođi da te zagrlim, hajde. A če idi je sam oko, ba znam ja. Hajde. Dođi, vidi, dođam. Impe, halo, nema se za nje. Neću ništa, evo, hajde. Vidi, oj, sekunde su bile, sekunde su bile u pitanju. Dođi ponovo da te zagrlim, hajde. Nemoj to, bježi volam, ma bježi majmu ne jedan. Ne dođi Šone ba. Ma neću ba, ništa me ne zanima. Ama dođi ovamo Šone. Vidi ovu Impe, vidi me Jess. Dođi. Neću volam, pusti me, stop doću. Jel ne smiješ da priđeš, a? Ne, potrebi. Ne, potrebi, čekaj da probam nešto, nemoj molim te, stan da probam. Ne. Dobro, baš i nije ovako trebao. Nije me vratilo, dole sam ostao, evo me. Oj, ja što nemam pesnice ovdje da te nabijem nogom u glavu. Ne, ne mogu tu dati, Impe. A vidi ovi ne znaju Šone, ne mogu prijeći. Ne znaju, bacaj se pa kako. Hajmo, Šone, ode Šone. Eto majmuna, eto kreti, ljudi, to je to, znači braćo, ja sanam da ste vi uživali u ovom videu, ja ne mogu razumijet, 101. krun sam dao čapa, ali bože moj, nikom ništa ako, znači tu je barem 100. kruna, jel tako, tako je, like, share, subscribe, posjetite im padna, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.